Pozdrav drugari, mi smo band Jox iz Valjeva i zamolili smo nas iz redakcije Manjera da odradimo jedan video intervju povodom našeg gostovanja sa pesmom Vinjak Petica na njihovoj kompilaciji Halloween. Ništa, pitanje ove. Pitanje ove. Kaže Daras, kada je kod većine podžanrova metala gotovo sve isprobano, novim izvođačima ne preostaje ništa drugo nego da kombinuju razne utjecaje, ne bili došli do nečeg originalnog. Što se ne smije izgubiti u moru slični. Da li postoje izvođači koji su utjecali na vas i tvoju muziku? Aha, na vas i našu muziku. Ajde da reci nešto. Pa nemam pojma. Mislim da je na svakog ponosob uticao neki od, jel, tih izvođača. Da, imamo da već skraćeno vezu. Pa ne znam, nek svako kaže, ali u principu ne znam, mi smo sve to nešto spojili u cijelinu, nemam pojma. Vajda smo izvukli sve što se može izvući od tih bendova, pa smo nešto... Uglavnom, brate, koji je žan muzike koji mi sviramo, brate, to je vinjak kore, recimo. Pa nema trenutno, baš da. Nekog utica, ima svega, brate. Svega pa malo, ono, bučkuriš. Da, eto, taj vinjak je sa perom, brate. Da, sa reperom, tkačom, perom, Nimićem iz Valjeva. Zanimljiva kombinacija. Generalno muzika je ono zanimljiva što se bar nas tiče, ima svega. Sviramo heavy metal. Heavy core. Kako bi pisao vašu muziku ljudima koji nisu imali prilike da čuju, brete? E, to je slično odgovor kao na prvo pitanje. Vinjačina i kora. Pa da, brete. Vinjaka i hardkora i udri. Ne kažu, ubasi se. Ne bi ja ništa. Kažu, u kom smeru planiramo naš rad? U suštini. Da. Pa da vaspitamo decu, da odgajamo decu, pa ćemo da imamo šta stane za muziku, reci. Da. Piše, u kom smeru planirate nastaviti da pravite muziku, čovječe, lepo su nas pitali. Pa lepo. Sad prvo smo pravili decu. Pravimo decu. Pravili smo decu, sad ćemo da vidimo šta ćemo s muzikom da radimo. Ali radit ćemo sigurno nešto onako malo zanimljivije. Nećemo prestati da sviramo svakako. Možemo uskoro da očekujemo i neki nov materijal. Kakvi su planovi po tom pitanju? A evo, izbacili smo osperom, vidite. To je nešto novo. Imamo neke pilote, vazda nekih pilota, koji miruju već godina. Pa da. U subotu imamo probno snimanje. Jes, pa će li nešto će izaći, sad šta naš će lični vidjet ćemo, ne znam li mi nešto. Ali bit će. Biće. Hardcore. Nešto. Mekinja. Mekinja. Imamo sad, su nabili u sedmu žicu na gitari, to. Da, nabili smo sedmu žicu. Biće dropine. Kaže, kakva je bila vaša reakcija kada smo, kada su nas pozvali da učestvujemo na kompilaciji, bre? Ja ne znam. Meni je rekao na poslu, tako kao je da, kao drazniva ovo što... Pa dobili smo poziv od Minera i bilo mi je drago, i zadovoljstvo mi je da neko imao sluha za tu našu novu stvar, pošto je malo onako komična pesma po prirodi i onda on. Bilo nam je drago da se nekom svidjela da nam je ponudio gostovanje na kompilaciji Halloween, među kojima su ono, dobri bendovi, valjda. Valjda. Nisam baš propratio sve bendove, ono. Kaže, nakon pojavljiva na ovoj kompilaciji naši životi će se promeniti. Svarno? Da. Šta će vam doneti slava? Lazare, šta će ti doneti slava? Pare. Slava, šta će? Pa, uglavnom vino donosi, čokolade, otkud znam. Ali ovaj... Možda nađemo i ribu, brate. Može i ribu. I da ga ovaj... Možda slava znači. Pa mrsna je uvek. Pa kakar je blavio. Đurđe. Šta mislite, šta će nam doneti učešće na ovoj kompilaciji, brate? Šta ćete ti donese, brate? Pa ne Dođe znam... Dođe ti učešće na slavu, brate. Ne, ja mislim da... Pa biće nešto, mislim, pazi, ako postoje neki ljudi koji su možda tu kompilaciju upadali zbog nekih bendova koje slušaju. Da, pa onda oni nađu tu među tim bendova, kao čuju i taj bend naš, znači u principu da skratim promocija. Pa da, dobro dođe svaki vid promocije, pa i na ovaj način. Šta bi rekao pesmi koja nas predstavlja, šta bi rekao Vinjaku i šta bi slušalac trebalo da zna pre toga? Znači ljudi, ako ćete slušati pesmu Vinjak 5, znači... Bore popiš hektolitre. Da, šta treba da znate o toj pesmi? Da ta pesma plod ljubavi između nas i Vinjaka. A mi trebamo pijemo rakiju, ali da nema veze. Pa šta ću, ja ne pijem kafu. Ne, ovaj kako se zove... Jako je poučna pesma ovaj. I cijele pesme ovaj možete vidjeti da kako se zove... Od čega je zapravo
napravljen vinjak i... Šta je njegova srž? Da je u stvari to eliksir mladosti. Da. I omladina to treba da konzumira češće i ustaljeno da bi ovaj svest podošla na nivo koji, kojim oni mogu da funkcionišu u ovom sistemu vrednosti. Znaš. Tako da vinjak 5, ili vinjak običan, vinjak 5 je onako malo skup, ili skup, skup, a vinjak 10 kao već ono izdrkavanje. Da, e kaže. Da li smo upoznati sa izdavaštvom Minor Recordsa, postoji li neki band koji vam se posebno dopada? Evo vidiš, ja ne znam kuće su ovaj. Ali ovo je generalno Minor, ne samo na ovo. Minor izdavaštvo. Pa ja sam nešto prelistavao. Jo, Pitrit Blood, brate. Yes. E, oni su, brate, vrhunski band. Žalite, brate. Pitrit Blood je to band. Ja sam gledao neki i video sam neki band, mislim da se zove Pry. I čini mi se da sam čuo taj band pre 100 godina, ne znam ja, kad sam bio mali, svirali su na studiju M, u studiju M, neki live. I čini, znam da su nešto posjećao, mnogo vokal na God Smack. Ovaj, pa mi se ta to svirao, ali skoro sam ponovo upalio i nije mi što to. Ali mi se sviđao, ali sad vidio sam da su ti likovi izbacili neki novi materijal. Nisam ovaj, preslušao, ću da čujem i vidio sam, čini se da je Katabazija isto. Jasne, izbacila za njih, to je onako ok, dark way. Oni su onako dosta autentični, ono ja šestjeni. Ja bih htio ovaj putem da pozovem naše drugare iz Beograda Orest, pošto su oni već izdali dva albuma preko Minor Recordingsa i ovim putem Boki i ekipa, Mladen Stefan, pozdrav. I da, to su naši drugari. Drugari. Da li planiramo ponovo da sarađujemo sa Minor Recordsom? Pa ako bude to da vam izdali album Conception Circle, naravno. Da, to bi bilo jako zanimljivo. Bilo bi super, ako bude htio. I za kraj, šta imamo da poručimo publici? Vas... Da poručimo vinjaka i hardkora. Vinjaka i hardkora, hleba, igara i krvi. Ja bih joj za početak poručio da postoji. Pošto ne postoji, a za kraj? Za dalje se... Jer, ovo je Matrix. To je to. To je to. Pozdrav. Ćao.